Za još ovakvih videa zapratite kanal, lajkujte, šerujte, klikajte, tagujte, objašnjavajte, sve radite i družimo se i dalje. Ženo, šta je s detetom? Sedi zbunjeno u sobi. Ja sam zbunjena. Unezvereni. Ja sam unezverena i preneražena. Evo čekam da sada javi se učiteljica, napravit ću i haos. Što je bilo? Pazi, mi sedimo mirno ovde, jedemo supu. On kaže, mama, šta je švaler? Ja kažem, to ti je sine idiot. Lepo kažem detetu. Ja kažem, a šta pitaš? Kaže, mama, dobio sam na maskembalu diplomu švalera. Ja kažem, sreće u tvom slučaju, mislili su da si povukao na mamu, da si lep, da te svi gledaju, da te vole, sreće to, mislim, nisu dobro izrazili, razumeš? Pa kako ti da napraviš od tog sina normalnog muža, sutra iskrenog za brak, ako mu daju diplomu za švalera, pa samo mi kaže. Pa znaš šta, ja mislim da je on u stvari povukao na mene. Marko, sedi, mirno ćemo porazgovarati, ja diplome ne delim, samo šljage. Gospođo, moram vam reći da mi je jako drago što ste došli. Pa evo mene malo, ja mislim da moje dete dobro dete, pa rekao ne moram da dolazim često. Pa, znate, ima dosta neopravdani. Evo, u sredu nije došla, kaže, vi ste je pustili. Ja, možda je pogrešila, možda je mislila tata nešto ne radi u posljednje vreme, pa možda on rekao da ne ide. Pa eto, četvrta, kaže, prva 3 časa nije, kaže, ni imala ključ. Vidite, to je stvarno moguće, zato što je njoj soba tako prljava, to je smeće jedno. Ona dok nađe, njoj sigurno treba 3 časa školska da nađe ključeve. Pa u petak, kaže, bila je bolesna. Ako kaže da je bila bolesna, onda je bila bolesna. Čekaj, kako je bilo na roditeljskom, priči mi sve. Pa pazi, bilo kako bilo. Na roditeljskom bili roditelji. Sedimo, slušamo, ova razredna kaže, deca su divna i tako, i kaže, jedno dete je drugom detetu, kaže, reklo svašta, sreća nije neki kuršlus ispao, ja sam Marko javim i kažem, znate šta, to je buduće agresivno dete, budući problem odeljenja. Mislim, ti to rekla onako na... Sve sam rekla, u brk. čekajte, pa u brk, pa kakvi su to agresivni roditelji. Znaš ono što smo pričali kako je kod kuće, deca gledaju kako je kod kuće. I svi onako gledaju u mene, ja kažem, sram vas bilo, stop nasilja, pa kaži. Jeste, ima sad ona akcija. Mora da se reaguje na vreme, kaže jedna mama, pa kaže reagujte onda. Ja kažem, kako ja sama, kaže, pa to je vaše dete napalo moje dete. Majko mila, ja u zemlju dobro opadnem. Ja pitam Luku, što mi nisi rekao, kaže, nije, kaže, bilo bitno, ja više na roditeljski ne idem.